maj ponovo okupile kolege i bližnji radnika stradalih u požaru koji je pre 5 godina zahvatio glavni pogon. Radnici koji godinama nisu dobili ni platu ni doprinose uporno zahtevaju hapšenje. Treba da batalimo ove naše sastanke. Vrijeme je da uzmemo otpremnine i napustimo fabriku. Vi ste beo obične kukavice i izdajnice, te to iste. E, a to vam majmun mi reče da umeš bio da gledaš u karti i salivaš travu. Bez travu iza glave, bez travu iza kuće, da ne pređeš nigdje reku. Bez travu. Sad nam treba apsolutno tišina. Cecu. Prostite nam što smo vas izdali. Da pokidamo okove. Presvetli gospodar. Da budemo slobodni. Da nosioće svetlje ljudima i znanja. Čekaju te verni sinovi i kćeri tvoje. Da siđeš i skineš okove sa dece svoje. Ljudi, ajmo, be! Tako je, rade! Sad nema nazad nije. Drži da je Ivanu milo, majko. Ponavljajte za mnom u sebi. Prespite, gospodare.